Me nombre es Frida Kahlo. Zdravo, zovem se Frida Kahlo. Ja sam poznata meksička slikarka, rođena 1907. godine. Jednom, na putu od kuće do škole, autobus u kom sam se vozila se sudario sa tramvajem. Mnogi su tada umrli, a ja sam preživjela teške povrede kičme i prošinova. Zbog lošeg lečenja sam preležala mesece u krevetu. Nisam mogla ni da sedim, ni da stojim. Jedna od posledica je bila ta da nikada nisam mogla da imam decu. Par puta sam izgubila bebu u trudnoći. Kada se to izdešavalo, napustila sam medicinski fakultet i počela da slikam. Iako nikada nisam ni pomišljala da ću biti slikarka. Moja najveća ljubav se zove Diego Rivera. On je takođe poznati slikar. Napisane su mnoge knjige o meni i mom životu. Jedna od mojih najznačajnijih slika zove se Dve Fride. Volela sam da crtam autoportrete. I svaki put kada bih crtala ženu, crtala sam sebe. Ovo je slika Dve Fride. Sufrir e pasion. Patnja i strast. To je moj život.